Я просто mislim da nikad neću da se uznemirim i da imam neki stres. Samo se setim šta je bilo pre 20-ak dana i automatski sam srećan čovjek. Dobio sam nov život na Bingu ili uz Božju pomoć, stvarno ne znam, ali moj život se totalno promenio. Najveći problem znači, sam imao u nedelju, to je bilo 29. kad sam ustao, prosto nisam mogao da hodam počtom 29. novembra. novembar. U, Da, kakav dan. to je bila nedelja i onda sam otišao u COVID bolnicu na kratak pregled gde sam brzo Ambulant. završio u ambulantu, da, u Tijebarskoj, tu sam brzo završio. Nisam mogao da hodam, gušenje, znači teško sam disao kad dišem, pluća me bole, prosto ne mogu da dišem, osjećam nedostatak kiseonika, strašan osjećaj, znači kad vidite da ne možete da dišete, osjećate glad za kiseonikom, to je strašan osjećaj, prosto pokušavate da dišete na škrge, Jeste znači čekali tamo? Tamo je uvek kolona ljudi. tamo što se tiče pregleda, brzo sam završio, snimili su mi pluća, konstatovana obostrana pneumonija, izvadili su mi krv, radili analize i to je bilo sve ok. Kad sam trebao da idem na odeljenje, tu su nastali prvi problemi, prvo nerviranje, mada nisam toliko ni svestan bio, ali u stolici sam čekao sigurno sat do sat i po da bi bio primljen na odeljenje. Tu je bio još jedan isto težak bolesnik koji isto nije mogao da stoji na nogama, A poslati ste kao legao je hitan na slučaj. pumpa. Pa mislim da ako imate saturaciju 42, a normalno je 98, da od toga ne može biti hitni. 42 saturacije. Da, Da 42 sam objasnimo, imao. to je količina kiseonika. Da, znači količina kiseonika u krvi. Znači bio sam, prosto rečeno, jednom nogom na onom svetu i u tom trenutku da čekam sat i po da bi neko otišao sa odelenja gore da bi bio primljen na odelenje, mislim da je mnogo. I to smo intervenisali par puta, smo zvali gore na odelenje da dođu, ali kakva je organizacija i kako to funkcioniše, nije mi baš najjasnije. Ja sam doktor veterine, kod nas kad je hitan slučaj, mi za 5 minuta krećemo, zavisi koliko je selo udaljeni, stižemo brzo i pokušavamo maksimalno Kada je životinja u pitanju, kada je a ovo životinja u je pitanju. čovek, vi ste sedeli dole u hodniku, Sad i po ste bili sigurno. sami sa kim? Ne, bila je moja prijateljica koja me odvezla, došli su gore jednim kolicima sa odaljenja. Na gušenje, znači pospan, samo sam imao želju što pre da legnem u krevet i nadao sam se gore da ću da dobiti kiseonik. Mada sam i tu na UATD-u su mi dali kiseonik na intervenciju moje prijateljice da se loše osjećam i dok sam čekao možda 10 minuta sam primao kiseonik dole u hodniku. Tako da taj period sad tipo A kao kako da je su oni došli? bila Čime dužna su došli? večnost. Došli su jednim kolicima, nas dvoje trebalo da ode i onda taj je bio bliži bolesnik i on je seo u ta kolica i ta sestra je rekla da ide da njega odveze pa da se vrati.